cattiva di danza. To je obeležavanje godišnjice zabavljanja, to je šesta godišnjica zabavljanja sada i krenuli smo na Zlatibor. Stigli smo na Zlatibor, evo nas u hotelu Tornik, jako lepo izgleda i soba, to ću sve da vam snimim i da vam pokažem, nego sam se setila da vam nisam pokazala moje nove naočare za čitanje. Meni se sviđaju. Evo kako izgleda ovaj bazen, to je veliki bazen u hotelu ovde. A, tu iza mojih leđa ima još jedan bazen, to ću vam pokažem kasnije. U svakom slučaju ima i tamo ceo taj spa deo sa saunama, različitim duševima. Vidjet ćete i to što vam pokažem. Evo da snimim stvarno za decu, znači u ovom hotelu baš ima sadržaja. Međutim, moram da primetim da je bez obzira na ovo, većina dece sa roditeljima na velikom bazenu, mislim, ne razumem zašto. Ali, eto, tako je. Evo ovako izgleda ovaj hodnik ovog novog dela hotela Tornik. Takozvani Sky Tornik. I evo, mislim da smo tu mi. I piše, ne uznemiraj. Krećemo room tour. To je predsoblje. Mislim, stvarno jako prostrano i lepo. Velika je ovaj soba. Dobro, sad zanemarite, da kažem, neki krš eventualno koji smo mi ostavili. I tu je ovaj kupatilo i tuš kabina sa ovim staklenim zidovima. To ću posebno da vam pokažem. Dobro, TV ovaj, i ovaj tu deo stvarno je jako velika soba ili apartman. Ovo je sad taj pogled. Evo, imate potpuno onako pogled na tu trasu gondole sa kojom smo se upravo vozili. Ništa, još samo da vam pokažem kupatilo. Da vidimo kupatilo, sam rekla da ću da vam snimim. Znači, tu je ta kabina, to je stakleni zid. I evo, u suštini, ovaj, možemo i da uđemo. Čekaj, ovo svetlo da upalim. Kabina je lepa, velika, prostrana. Dobro, to je sve kako već izgleda. Mislim da sam vam pokazala. Evo ga svetlo, sada se možda ipak bolje vidi. To je to. I tu sam ja. Izgleda preko dana, ovaj, tu ovo je manji bazen i džakuzi. Ovamo je onaj deo koji sam sinoć snimala. Spa je zaista divan ovde, ali evo, na primjer, ovaj hamam ne radi zbog epidemioloških mera. Ima ovaj sjajnu slanu sobu. Tu smo svakako boravili, ove vesele tuševe, ima nekoliko sauna, tako da je zaista... Odakle kola sotne skafa?
Evo, ovo je pogled iz gondole. Mi smo sami u gondoli, što je apsolutno fantastično. To je naš hotel. Evo, to je neko naselje ovdje, odmah kod hotela Tornik. I moram da kažem da je stvarno prilično visoko. Ali, eto, i toplo je ovdje gore. Morat ću da otkopčam bundu. Evo, približavamo se vrhu. I da li ćemo da izađemo ili nećemo? Ne znam. Evo sad sam shvatila, uopšte nisam slikala mene, gondoli. Jako visoko. I ovaj zvuk, kada čujete to, malo onako nije baš najprijatnije, ali okej. Okay. Jako je visoko, mislim, prijatno je, lepo je da čovjek uživa u tim pejzažima. Vidjet ćemo sad, ne znam tačno ni koliko se još vozimo, gdje ćemo da izađemo, vidjet ćemo. Generalno, ne znam što da vam kažem. Koji je utisak? Utisak tako nesređenosti i ono zbrda zdola stvari. I utisak također, dakle, da znači niko ne nosi masku i to je stvarno katastrofa potpuno. Malo i ovo kako izgleda. Pa to je onako, rekla bih, jedno veliko gradilište. Nije baš lepo, nije uređeno. Ne znam što da vam kažem. Da se razumemo, moj muž i ja smo među retkima koji nose maske za vreme pandemije na Zlatiboru. Skoro da kažemo jedini.